Evo i ovo je slomljen. Evo i ovo je slomljen. Pa da bi mogli da se preskoči tu. To su tačno tije što se ubiraju u gimnaziju. Ko zna šta ima tam. Snimit ćemo nekad. Je to... Je to teško da se izvadi ili? Četiri vođe imaju, pa razvarili su. Nije ni zašto iz ova, nego je očepeno tu. I to je skoro urađeno. Pa to je neće sigurno... Da bi mogli da prelazi.